Mi smo danas tu da vam predstavimo uvod u legendarni disk 8.3. 8.3 je legendarno, zauvek ćete pamtiti ovo. Zauvek ćete pamtiti ovo. Đelić i planiram da upišem za kuvara. Ja sam Luka Vićetević i planiram da upišem vozač motornih vozila. Ja sam Boris Simić i planiram da upišem za pekar. Ja sam Natalija Bogojević i planiram da upišem medicinsku. Ja sam Milena Vidić i planiram da upišem ekonomsku. Ja sam Stefan Jelić i planiram da upišem ekonomsku. Ja sam Veljko Gajević i samo jedva čekam sa 12. hemije. Ja sam Simo Šahin i ja ću da upišem za automehaničar. Ja sam Aleksandar Lazić i ovo odeljenje ću da pamtim po zabavi. Ja sam Vuk Marković i planiram da upišem ekonomsku. Ja sam Andrija Zorić i planiram da upišem saobraćajnu školu. Ja sam Anka Vujanić i planiram da upišem gimnaziju. Ja sam Nađa Jovanović i planiram da upišem medicinsku. Ja sam Maša Radovanović i planiram da upišem medicinsku školu. U ovo odeljenje sam došla u 5. razredu i stekla sam puno novih prijatelja i nadam se da će neka trajati ceo život. Ja sam Maja Jovanović i planiram da upišem gimnaziju. Ja sam Tamara Đuričić i planiram da upišem gimnaziju. Ja sam Nevena Zenilović, planiram da upišem muzičku školu i mnogo će mi nedostajati ovo odeljenje. Ja sam Maja Nikolić, planiram da upišem vozač motornih vozila. Najviše mi nedostaje Jane Strelić. A,
Ja sam Višnja Mučević i planiram da upišem medicinsku. Ja sam Jana Strelić i planiram da upišem ekonomsku. Ja sam Vladimir Vasić i upisat ću ekonomsku. Ja sam Ivan Tokalić i ništa se priča. I želeo bih da pozdravim pedagogicu Miljanu, koju je uz nje bila lakša godina. Ja sam Dimitrije Savković, planiram da upišem prirodno matematičku gimnaziju, a možda elektrotehnička računar. Pa sad, šta puto ti? Ja sam Jelena Marjanović, planiram da upišem ekonomsku. Ja sam Vukašin Peković, planiram da upišem medicinsku školu i ovo deljenje ću pamtiti po svim dobrim drugovima koje sam upoznao. Ja sam Miljan Mitrović, planiram da upišem elektrotehničku školu i ovim putem bih hteo da najavim borbu našeg najboljeg i najuspešnijeg MMA borca Darka Stošića, koja se dešava 1. juna, mi ćemo ovo gledati posle pa da najavim pobedu. Ja sam Aleksa Milović, planiram da upišem elektrosaobraćajnu školu i ovo deljenje ću pamtiti zato što sam upoznao da je najbolje drugoga. A nisam mislila ću ovo da kažem, ali 8.3. mi stvarno nedostajati. Pamtit ću vas. Volim vas! Ja sam Milica Pljakić, odeljenski starešina, čuveno 8.3. Neću vam držati govor, to sam obećala, dosta sam pričala. Samo ću jednu rečenicu da vam kažem i nju ćete upamtiti. Neka ste vi meni živi i zdravi. Srećno! One, two, three, four! Get up! Get on up! Get up! Jel se čujem? Sve se stanje, ja da gledam. Ja da gledam. Želim da upišem vozač motornih vozila. Ja sam Aleksandar Lazić. Nju snimati, ali se vidim i ja. Dobar dan, ja sam. Joj, majko moja. Ja sam ljubav. Još jedan. Pa reći još namjera, duri. I ovo deljenje ću pamtiti po dobrim drugarima koji su tu od celog života i verujem da će to sati celog, do celog, do kraja. Mogu, moram. Kad krećemo? To je to! Vidi malu vašku napadu, vidi malu vašku napadu, nije ni biti sa nebodu, vidim vašku napadu, vidi malu vašku napadu. Mala vaška mi je mili ponozi, mala vaška mi je mili ponozi, mili Bože sad pomozi, mala vaška mi je na nozi, mili Bože sad pomozi. Mala vaška mi zagobela na stomak, mala vaška mi zagobela na stomak, golica mi njen koleka naći padam hrak, mala vaška mi se tenje sad na vrat. Mala vaška mi je mili po glavi, mala vaška mi je mili po glavi, znači šetaju ko mravi, moje lice posto plavi. Mala vaška mi je mili po glavi, stiže nova godina, a ja imam vaške. Mama! Imam vaške! Mama, vaška peše na tebe. Mala vaška mili mami sad po glavi, mala vaška mili mami sad po glavi. Mama, mama cijela vaje, mama, mama cijela vaje, mama, mama cijela vaje, kao ja. Mama, ja te volim. Get up, get on up. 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 You said that. You said the feeling, you got to get that. You give me fever and a cold sweat.
Let's go.
Thank you.
odeljenja u svom gradu. Teško je da se ovom jednom ovom iskaže sve ono što smo zajedno u prošlosti. Imamo puno lepih zajedničkih uspomena. Najvažniji period u detinjstvu proveli smo zajedno odrastajući u osnovnoj školi. Potpuno smo se menjali, postali smo zreliji i bolji u svakom pogledu. Više nismo mali, ali nismo svesni koliko će nam naše detinjstvo nedostajati. Tekli pored brojnih lekcija, prve drugove, proživljavali smo svaki dan zajedno, koračali smo složno kroz ovu mrežu, zajedno odrastali i tražili sebe. Držali smo se čvrsto u svakoj situaciji, bodrili i čuvali leđe jedni drugima. Svako od nas pronašao sebe u različitim sferama i za svakog od nas ovo je jedan novi početak. Nadam se da će nam lekcije koje smo dobili od roditelja i nastavnika pomoći da svesno i odgovorno idemo ka svom cilju jedan novi svet. Svet mladosti. Zasumljivo da su najveći uticaj na ovu našu malu družinu imali naša učiteljica Olja i naš razredni Ilija. Ja ću ih sada pozvati da izađu da nam se na neki skromni način zahvalimo za ove godine koje smo provjeli. Ja samo da vam se zahvalim, želim vam lep provod večeras, što želim svoje deci i Vasu i Đurđe, želim i vama u nekom daljem. Na tom putu dešavale su se prelepe stvari, a neke ću upamtiti čitav život. Kao i uvek, prvi koraci su nam bili najteži, ali taj put nam je olakšala naša učiteljica Ana Milinković. Dani prolaze, mi smo sve zreli i zreli. Neki od nas su se već ozbili, dok neki još uvek na život gledaju kao na igru i šalu, ali to smo uvek bili jedni za drugi kad god je to bilo potrebno. Kažu da smo bili nemirni i nestašni, ali to je jedna naša osobina koja nas odlikuje i po kojoj ćete nas pamtiti. Nažalost, naš put se ubrzo završava i upravo ovdje koračujemo posljednje korake ovog divnog putovanja kroz koje nas je sprovala naša razredna Milica Pljakić i pedagogica Miljana Vranić. Poklone koje su... Ništa ne može izbrisati naše svečane ekskluzije, nekih malih svađa koje čine sastavljena djela prijateljstva i naših dogovora oko veženja za časove u kojem izbrisati smo ostvarili. Uvijek je bilo onih putovika koji govore kako im nije žao što se rastemo, ali će se i oni kad tad se svetljati duši svetljati naših zračkih dana i rane mladosti. Zato je jedno veliko hvala razredno Milici Pljakić, učiteljici Ani Milinković i pedagogici Miljani Vranić, jer su bili sjajni treneri kroz život. A ja danas sa ponosom mogu reći da smo postali jedan prvi vrtić, da se ne zaboravimo. Naravno.
Samo sam htjela da vam poželim puno zdravlja i puno sreće u životu i daljem školovanju. I da ste vi meni živi i zdravi. Otkad se nije
Ona
Da bi bilo sve to, da te bi dobro snio, slavena ti u hotelu.
bilo svešta nam. A ne bi ti si radio nikada, nije ne zvala. Ma ne si ti iz oka izbora. Ostaću čusta sve, da to se sredi, ali ću i za to vrati mi. Se ne sreća, nema tu da živi, nema tu da umre. Sve što sta se uvek i sve desi opet to. Kako ti je nula, ali ću se za to uvek. Kad neću za to mi se vrati me sreća. Ja sam svoga voda, jer pođe tvoja mora, da udari vidu na veselje. Sada voda mi se znaje, sada voda mi se pegaje, da li mogu da promeni želje. O ne bi ti se javio nikada, ti me nazvalao, pa da si mi iz oka istolao. Ostaću čvrsto se, da sam stavio, da ću joj zato vrati mi. Sve ne sve to je, ne mogu da živim.
što je u mene ušao. Po modelu lovim kao strati, čini se o glavi radi mi. I živim ja svoju bi poslala, da bi meni dušu uzela, moju propast da bi vidjela. A ja kad sam neću da, kad mi god se zadnji čas, ti ćeš biti moj bajpas, hoće sad da leće me. A ja kad sam neću da, kad mi god se zadnji čas, ti ćeš biti moj bajpas. Thank you.
noću, drugi nema je starijima. Kada te nema, ovo mi je na najvećim satima. A ja bez tebe više ne mogu, nema je presunilo. Ja ne znam da li ljubav je ovo, vidi, aj sad ima. Ako nije pametno, to mi znači.
Iskupljenu ljubav našom
Oh,
Kodak trčavo imamo svi su na slika, ti si moja loša naklika. Ti si hime koje nema pravila, veli da mi u crno zamila. Ti si hime koje nema pravila, veli da mi u crno zamila. Eta nisi da moje da, da od tebe neće ima. Eti ljubav, ljubav sveta, od suza u očima. Oh!
kraju. A ona još lite da da priču vode, gde su oni lagajni što trave. I nama se plave. A srce u njem da me duda, da će nam bolje spoga, da nam sad je sve su moga. A onda, o, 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 Više grad, na dugo, na široko, ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Ostalo je još malo vremena. U, ho, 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 zarom upadat, ne dostaješ mi još. Više vremena, doma do dom, doma na vijaču. Nisu se pokrene, ti se pretvori vrat, i srce te spomene, maga ne prebarjem ja, imam savršen brat. Uvek ima nešto što se žuti, a to su ovi sati i minuti, kad nisi tu. Oh, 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 oh. Ostalo je još malo vremena, u ovom dom. Starom upaljaču, ne dostaješ ti još više medena, nego doma me do pora navijaču. Motori, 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 motori
Ostala.
Thank you.
mjesto, nikad nije bio bliže. Znači da me ne hoću, ne re, hoću, dinare, leve i jedne hoću. Svaku monetu, arapski keš, nađe na svetu hoću. Svaku valutu, arapski mama, kupit ću grupu, kupit ću grupu. Kupit ću i grupu i kurvu. Kada uđem u harem, to je zbog toga jer po podu bacam arapske pare. Šta? Ništa GSP, ništa GSP, samo Kamilo. Beograd, kao Bagdad i Katar, ovdje nam lovac još tiko nafta. Dok se kuvam i kurvam u Kuvajtu, ženi kažem ću ti Kuvajtu. Od Abu Dhabija pa do Dubaja, sve mi je drn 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 drn. Ja hašiš na dijal, sve iza žira, spot mi vrti Al Jazeera.